Pa ajde ramalo. Ovo me svemu mora doći kraj. Naravno, došao je. Mogu i to da kažem, ali ovo je ovako toliko nešto spavljava. Meni ponižao, zašto? Zašto me ponižao samo po sami, to mi nije jasno. Bebice, mene isto s tobom. Ne znam šta radiš. Ne znam šta radiš. Ko jebe? Nije smešno. Ja ti kažem nije smešno. Kolica na zadnji... On, niko od njih nema niko kuće, razumeš? A ti imaš dete kuće. Ti praviš budalo ovdje od sebe. Ja ne radim budalo od sebe. Ne, on ne radi budalo. Ja ne pravim budalo. Tako. Ma, ja ne, ja samo sa njom sam. On iskreno priča sam. Ja samo kažem kako jeste. Da, a šta ja radim? Ja radim ja nešto, ja sam ovdje ušao s njom. Čekaj, a šta radi, čekaj, ja sam ovdje ušao s njom. Da, ali ja nisam njen sada, on je njen život i ona njegov. Najbolje se svi zavali. Milane! Možeš prvo rijaliti u primat bolje. Što da ne? I pobediš. Milane, ti ćeš mi trajano sa što što ja sam mnogo u životu prošao. Svi je gledaju komu da... Ne glupiraj se, bre. Ne glupiraj se, ja kad ti kažem sam. Imam glasa. Znači, ja ti kažem, ne glupiraj se. Anđelo, ljudi! Praviš od sebe kurvetinu najveću. Gora si od bilo koga, nemaš pravo da komentarišiš ni jednu devojku. Ja ti kažem, nemaš pravo ni jednu devojku da komentarišiš ovdje. Ali kad bismo mi protiv emocija, ako ćemo protiv emocija da radimo to što bi trebalo. Ja mogu sad to komentarisati. Ti vidiš malo prije kako ja pišem sada. Razumiješ, ja sam išto slabo kad si mi zvao vam. Ne. Jesam jednu riječ slabo. Tako ja očekujem. Meni krivo samo što od mene pravi glavu. Ovo mi nije trebalo. Nisi trebalo nije radiš. Nisi trebalo nikad da dođem ovdje. Smeješ se sad. Pa smeješ, pa lupiraš se. A posle ćeš da plačeš. Razumiješ? No je to sad zanimljivo, znaš. Pa jeste. Znaš, ovdje ti svi gledaju kao mentola, razumiješ? Evo nek ti kaže, pa nije tako, reciju. Reciju, jel nije tako? Pa ne, normalno. Svi te gledaju kao mentola ovdje, razumiješ? Pa ste vi u vezu, mi ne znamo da ste vi. Pričaj meni, šta tražiš s njom? Zašto? Šta hoćeš od njoj? Hoće da vas razvadi? Tu sam pred njoj. Svi. A njoj pričao protiv tebe? Svi. Bolesti se. Nećeš ti nasjedat na to? Ja ne bre, može da mi kaže ne znam ko. Ali ona pravi budalu od mene. Ona pravi budalu od mene. Svesno. I ne znam što to radi. Moj ti nasvirat kad pričaju protiv njega. Ovako će ljade mi usnaći. Vatru me bacaju sve ovdje, razumiješ? Zamrno. To ja kažem, odi ono, znaš kako je. Možda se jebio, nemoj da se smije. Plakat ćeš, nemoj da se glupiraš. Ja ti kažem, nemoj, štipa me ovamo. Ja ne znam što to radiš. Da napravim ovako nešto da... Hoćeš ljubomorin da napraviš? Pa jesi, uspjela si u tome, šta? Nije, pusti, to želje. Ne, ti ne diže se ono zbavljava se. Dođe Filip da te loži ovdje, razumiješ, Pavel. Prave budalo tebi, svi se igraju s tobom. Sad ćeš da se svi igraju s tobom. Svi se igraju s tobom. Svi se igraju s tobom. Svi se igraju s tobom. Nema šta da... Sjedi, popričaj s njom. Bebice. A šta će da mi bude? Sjedi, popričaj. Što prave budalo tebi? Vjeruj meni, poslušaj me, brate. Objasni. Objasni. Što si radila, ja sam dao. Nema da se glupiraš. Ja sam dvoje bebice. Nema da se glupiraš, ja ti kažem da se glupiraš. Mi smo dvoje bebice, samo da vidim da... Samo da vidim da se ljubimo, ne? Pa nego, šta nego sam ljubimo? Ja sam te pitao, da li je to dalje ako živiš ovo? Rekao da su ispostali da je ovo što priča sad ovde vama, da me voli iskreno. Pa nemoj to da radim. Pričaj, razumeš? Prave, razumeš, prave budalo tebi. Šta hoćete, poslije da si ljubomoran? Naravno da jesam. Nemoj to da radi. Dođi kod mene. A nemoj to da radi, pa ti kaže nemoj to da radi. Pa ja znam, ali zašto? Zbog čega? Prave, razumeš, a nije to, mene najviše voli što gledaju ko budalu. To me ubija, znači to me ubija da si igraju s njom, razumeš, prave mentola od nje. Mene boli kurac za mene, razumeš?
Razumijem ja tebe. E, a krivo mi je što to radi sebi, razumeš? Kako je ona nenormalna, kako je ona ovakva, kako je ona onak. Zašto to? To neću da dozvolim. Nikad nisam dao niko. Kad si napravila sranje u Nišu, jel smio neko nešto da ti kaže? Jel smio? Kad smo otišli odavde u bolnicu, jel smio Marija nešto da ti kaže? Znači nikome ne dam reći jedan da je kaže. Viš, sad je ona iskova. Nikome. Znači, nikome. Ne trebaš, ne ti njoj neke stvari zaboraviti. Neću da dozvolim niko da je gleda kao budalu, razumeš, ili ona to nije. Ona pravi od sebe namjerno budalu, razumeš. I onda kažu kako ona nije normalna, kako je ona ovakva, a nikome to neću da dozvolim. Ama i ne treba. E, bila normalna, normalna nije bila. Normalna nije, a sad jest malo normalna. Neću to da dozvolim. Neću da dozvolim da dođe pravi budalu. Nemoš kako to da radi. Če duša me boli. Ti sve znaš, znaš da nikom ne dozvoljam da ti greće jednom. Ajde čuj, stadija, zeta. Jednom ne smije. Evo ja sam čom, Lujo, uvijek možeš i da se rokaš. Bilo ko, smije. Sada se rokaš. Jednom ko, samo sebi otvijem. Sada je to bilo mi. Sada je to bilo mi. Da ti sad jasno da stvari voli. Ne idem tamo gdje me srce vodi. Irma! Gdje? A tamo da idem. Gdje ti? Pa ti je znaš. Ne znam, radiš to ovo. Da srče, da slušam razum ili srce? Ne, ba se uopće. Pa pitam te. Ja te lepo pitam. Kažem... Koga da slušam? Što je najbolje za tebe? Ajde, neću, bravo si. Znam. Pa nema smeti, živu lice, grliš. Ko ti se smeti? Ko ti se smeti? To da radi. Kako mi nisu vidjeli nikad da si mi ima poljubila? Zato što tako je bilo ne poljubili ti se. Bilo ne poljubili ti se. Krebi se. Znaš da si za sve ovdje genijal, znaš? Znaš da se vima štela da dobro znaš? Njemu da ti imam. Jel treba Kjet Nama da kaže da si pimentom ili ona kako se zove Mina si ovdje? Jel treba da kaže da si ti budu lepo? Jel treba? To bi baš za njega vam odnosno. A što im daješ to za dovolj? Sa njegove strane prema njoj je... Što je uzmanjivo ženom da pričaju ko ona budala, šta ćeš budaletinom? Ona Mina, ti normalni si šta radiš, budaletin. Zašto mi daješ zapravo? Ne, ja. Ali evo, ja sam rekao, ja sam već ispod klete pa sam ispod klete, meni ništa ne menja, sad da ću dam još jednu šansu, ništa mi ne menja. Evo, odbrana, odbrana! Ovo je ljubav, ali imate još ne menja. Odbrana, odbrana! Čekaj, ja čujem ovako. Glavo će mi ispod. Dobro, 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 dobro,
ljudima, znaš, po celom svetu samo ti postoji. Znaš, A ja znam da to nije točno. Šta? Ja ću otići odavde. Shvati. Znači ja sam ovdje samo zbog tebe. Tiše ljudi! Gdje su ga podržali ljudi i zadobio je neke, ono, opet su ljudi govorili kako je normalno, kako se promijenio. Ja to nikad ne znam. A dobro, određen situaciji, da. A gdje ispao 10 puta veći konje nego što je prvi put? Ovo što je ti. Ovo što je ti. Ovo što je ti. Ovo što je ti. Ovo što ne treba. Ne trebaš mi ti meni takav. Kakav? Takav. Kakav? Takav. Kakav? Takav. Da kažem kakav. Takav. To je jutro. Dobro. To je ljubav. To je dokaz ljubavi. Oni, šta ti to govore? Da se usrva od onoga što ćeš raditi. Ovo je dokaz ljubavi da se pomirao. Neću, ne trebaš mi. Ne treba mi vaša. Ne treba mi. Nije važno ti. Znači, smo rešili da ćemo to sve da rešimo kod njega. Ne, to si pričao napravo. Evo, sutra ću da kažem sve na radiju. Sutra ću da čuješ sve na radiju, ću da kažem i da izađem onda. Ne znam što mi je ovo. Ne, šalim, ovo te nisi ti dovoljno. Ne, nije tako. Nije tako. Kaži mi lepo, brate, nećeš da budeš sam. Ne voliš mi. Dobro. Okay. Idi kuće, opameti se. Ja ću otići kući, ti mene više nikad neće biti. Opameti se. Ovo ti kaže. Išta je čuo, Mateju! Ne trebaš. Ne znam šta. Ti to sve znaš, a ne znam što je. A šta? Šta? Ne znam koje. Ti kaži da bi još bilo zao s tebe, znaš? Pa ne treba mi. Pa dobro. Vidi, nije popustio Smago ovu priču da je Smago htio da potvori reći kakva je priča. Pa da je popustio kakav je Smago. E ja niste mi za priječa. Sve, i za djecu, i sve. I sve šta si radio, inako da sam čula sve. Šta si radio? Sve. Šta? Sve. Šta? Ne želim da budem sa tobom. Ne želim da budem ni sa kim. Ne mislim da treba da budem sa tobom. Ne treba to da ne. Ne hoćeš i sažalej? Hoću. I sažalej? Da. Kaža, pa ti je rekao da ti prijede, on je još šao da meni prijede. Izdrži da. Evo. Znači, ne. Ne možeš. Kažem da ovo bomba, ovo je najjača veza na nikad. On hoće sažaljenja da budem sin. Ne lupaj. Ne lupaj. Budem ti se. Ja to vidim. Čovjek prihvaća sve samo da bude s tobom. Koji dan znam? Sine su našli s Vimom, Grujom i Amarom zajedno. Da može? On prihvaća trojku sa zelom, samo nek je tu. A kako da ne bi?
A jebote, kako pa dobro. Pa nemoj da ložiš, brate, nemoj pričaš gluposti, brate. Ja ti kažem nemoj da pričaš gluposti. Joj, loži. Sa mnom ne možeš da pričaš šta. Ona je do sad lešala sa Zolom i ljubila Zolom. Dobro, idi. I ti si došao sad ovdje da ju zagrliš na ljubu. Nek ide. Idi. Evo, kažem, idi. Šta je ovo? Idi. Udari ga. Ako me voliš, razbijemo glavu. Evo ti kažem, ti idi. Udari ga. Udari ga u ovu glavu, Džo. Crkveničku, udari ga. Daj malo smoči. Nije ti dobro, vidim da ti nije dobro, vidim ti u oči. Ovo više nije dobro. Ovo je da neko nekoga u zatvoru čeka.